Naga, uma. Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli u podcast Naga Uma. Ja sam Miljana. A mi ovde iz ponedljaka u ponedljak nastojimo da razgovaramo o idejama, ali možda i da damo vama ideju kako da razgovarate sa ljudima iz svog okruženja koje poštojete. Moj današnji gost je neko čije mi svi mnogo volim, zato što me vrlo često nasmeju i zato što u njima uživam i zato što su inteligentne, ali i neko koga godinama poštojem upravo zbog odgovornosti s kojom tim emisijama pristupa. Zoran Kesić. Kesiću, dobro mi je došao. Ćao Miljana, bolje te našao i pozdrav svim gledalcima tvog podcasta. I slušacima, ovo ovaj je podcast. Da, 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 to je podcast sluša. da si sluša, da. Ovaj, eh, sam odgovornost kao neku početnu temu, jer mi ovdje uvijek imamo neku, neku temu, mm -hmm. a, koja mi u tvom slučaju nekako posebno istaknuta zato što ti delaš na polju humora koji je onako veoma klizav i tu se vrlo lako može zabašuriti činjenica da nisi odgovoran i to je nešto što ljudi uh, mnogo lako mogu da zlupotrebe pa da budu i maliciozni i da povrede one koji to nisu zaslužili a ti to stvarno, evo ja te poznajem 17 godina, veru, <laughs> što je pola mog života do sadržnjeg <laughs> kada upravo sam to shvatila, ovo je trebalo da razmislim pre emisije da bih to izgovarala malo nonšalantnije ali zaista nikada to nisi radio i ove i onda me sada malo malo zanima da da razgovaramo o tome ako ti je to kao tema zanimljiva jer to mislim kao i ništa drugo ne dolazi slučajno. Pa može, odgovornost je nešto što se uklapa u u ono osnovno što me pokreće svih ovih godina kada kada je reč o poslu, a to je to je pre svega ljubav prema profesiji. Pa sad da li se ona zove novinarstvo, da li se zove voditeljstvo, da li se zove TV autor, da li se zove kreativac, izumitelj kvarilac postojećih formi kako god. to, je, to je odgovornost prema profesiji i neka, neka potreba da se ne izda prva ljubav. A prva ljubav moja profesionalna jeste zaista televizija i onda ako bih da, da izvinu tvoji gledalci i služavaci zagovnao tu prvu ljubav i način na koji sam se zaljubio u televiziju, onda mi deluje je da bi zagovno i sebe je li. Iako mi je bitno to šta će da ostane i šta će kad se okače uh, televizijske kopačke klin jednog dana, šta će ono da ostane u tim nekim sećanjima, u arhivi, a pa pa na kraju i u i u sećanju gledalaca. Znaš, ne bih to da da pokvarim uh, a pogotovo uh, ne nekim uh, lagodnim ili neprofesionalnim odnosom prema poslu, znaš. I onda Uha. onda neka neka kako da kažem um, samo možda bude nadogradnja neka neka um, improvizacija u mom slučaju I, kada se sve, svode, sve svede sve seda na improvizaciju a imao sam perioda u karijeri kada sam uglavnom sve svodio na improvizaciju to je znak da da treba da odeš dalje i i da batališ što što trenutno radiš dakle ozbiljna priprema, posvećenost, profesionalizam, a sve proizilazi iz odgovornosti prema poslu. Ja stvarno volim ovaj posao, znaš. I iz te ljubavi prema poslu me posebno i najviše nerviraju oni koji svesno izdaju profesiju i postaju nešto drugo. Čitači saopštenja, PR-ovi, vladajuće ili neke druge stranke ili šta god. Tako da osjećam tu izdaju uh -huh. i nervira me lično, osim da. što me nervira kao gledaoca kad vidim da me neko laže. Tako da odgovornost je u smislu pre svega uh, potrebe to nije želja, to je potreba da se ostane veran sebi i, i svom viđenju posla kakvog me je učio još Đoka Vjaštica kad sam bio mali djec. E, ali, je se zađaš tog trenutka kad si se zaljubio u televiziju? Da. Tu je, tu je ove, ima ta rečenica da treba da uzmeš da radiš ono što ti je lako dok ne postane teško i da ga onda ponovo radiš dok ne postane ponovo lako i tako u krug. To je upravo ovo što, Lažem si, se. što si ti rekao da kad kreneš da improvizuješ trenutak i da napraviš mm. korak dalje. Kako je izgledalo to kad si se zaljubio u televiziju? To je bilo baš na studiju B. Da, izgledalo je tako da je, da je Beogređanka ovaj, tada bila najveća zgrada i sad je najveća zgrada u centru grada. I sama ideja da ja tu odlazim na posao, neki 21. 22. sprat, Uh, i da radim nešto i da zarađujem, uh, a pritom da radim nešto tako neverovatno kao što je televizijsko novinarstvo je bila fantastična ideja. Ja sam to počeo da radim već 18 godina. Odmah posle gimnazije sam ovaj, hteo da upišem uh, DIF jer se tad bavio sportom. Ispostavilo se da na DIF-u nisam prošao, na audiciji za studio B sam prošao. I eto tako je, od je, od, u jednom danu je bio prijemni za DIF i audicija za Studio B. Eto tako je možda slučaj odlučio da krenem televizijskim putem i odmah sam se zaljubio u stvari prvo sam imao i tremu i plašio sam se od sve te gungule snimatelji, asistenti, novinari, realizacija, montaža, hiljadu, hiljadu sitnica koje čine televiziju, ali sam uskoro se potpuno bio navukao na taj proces pravilja televizije i na taj stres i na to ludilo, pa sam onda cimao stalno snimatelje da me uče da snimam, pa sam im tražio kamere, nisu hteli da mi daju kameru. Deklinicu da u 19 godina daš kameru u betu, bilo velike bete se nosile. Pa sam ih i, i, i skamčim, organizujem snimanje da znam da će biti čačkalica, popularna čačkalica, da se posle snimanja je koktel ili u Skupštini grada, nekde, kažem idemo da jedemo, daj mi malo da snimam, brate. Pa sam onda sate i sate noću uh, provodio montaži. Jer zamisli ti da na neki događaj koji sam smisliš, uh, sam ga snimiš, sam ga izmontiraš i ti na kraju dana imaš taj prilog kao sobstveno delo. E, ovo sam danas izorao. Eno, idi pusti to u režiju, napisat ću ti košulicu. <laughs> Tako da je meni to bilo ostvarenje. Znam, mnogo sam rani, rano uh, prerastao, ne prerastao, nego shvatio da klasično novinarstvo nije ono što me skroz ispunjava, pa sam onda počeo da režiram te svoje priloge koji su više postali, kratki filmovi. Mm. Pokušao sam da parno upišem režiju na FDU, nisam uspeo. Ali ja sam od tada do dan danas ostao neki... Tako da kažem surfer kroz, kroz mediji, televizije, da li je to režija, da li je to voditeljstvo, da li je to sada, poslednjih decenija, Decenija, da, satira, jes' decenija Simpoksa boga mi se, satira, ali uvek je to poigravanje sa sa formom i i onaj osjećaj kad se probudiš šta, šta ćemo danas novo doradimo. Da. Ali ti u, u tom poigravanju formom i u toj satiri poštuješ mnogo više novinarski kodeks nego većina sada informativnih programa. Ti si imao i tog dezinformatora. Da. E, na tebe Metropolis davno, ali ako se ako se pogleda kodeks, ako se pogleda prosto neka profesionalna etika koja je čisto novinarska, koja veze nema hmm. sa satirom, ti se toga držiš mnogo, mnogo striktnije nego oni koji bi baš morali toga da se drže tako striktno. I kako si došao do toga? Pa došao sam do toga uh, pa, odrastanjem, sazrevanjem i što, što sam stariji to više uh, poštujem ovu našu profesiju i sve više se plašim da, da, je, da, je, ne, da je ne izdam, da je ne, nekim svojim postupkom ili, ili nepromišljenjošću ne, ne, napravim neku mrlju. Naravno, ima mrlja i grešaka kroz karijeru neminovno i bit će ih, ali, ali baš tako neku veliku mrlju koja bi se stideo da ne napravim toga se trudim. Došao sam do, do zrelosti e, sa zrevanjem, što, što televizijskim, što, što privatnim. Dakle, nisam ja isti sad. Ova ja od onog koji je pravio Dezinformator ili Fire Republiku, koji su bili beskreno no zabavni, ali su se uglavnom složi, uh, bazirali na improvizaciji i i mom nekom kako da kažem uh, dobro, to je pro... bio tvoj talent, tvoj humor, tvoj pa, fazon pa neki, jeste. ali da. a ali ali je bitan mm. tim, tada nisam imao baš toliko izražen tim, mm. ni privatno, ni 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 poslovno, o čemu pričam. Privatni tim, pod privatnim timom podrazumevam uh, porodicu, suprugu, da, da. I kasnije decu to mi je to mi je dalo kada je to došlo to mi je dalo jednu jednu stabilnost jednu jednu ukotvljenost jednu sigurnost i jednu tako da kažem zrelost pogotovo kad su došla deca tim, profesionalni je tim Njuzovaca i, i Saleta Saničanina sa kojem evo već sledeće godine proslavljamo 10 godina 24 minuta. Dakle, zajedno smo na okupu. Dakle, ta dva tima ljubavni, da kažem, tim <laughs> i ovaj drugi ljubavni tim i, ovaj <laughs> i ovaj drugi ljubavni <laughs> poslovni tim su se tako dobro uklopili i, i ovaj drugi poslovni tim je ljubavni tim. Jezno, jer se da. volimo, svađamo se, nerviramo se, raskidamo, na svaki godinu dana imamo jedan raskid, pa se pomirimo u kafani, naravno. I to je neminovno, jer kad nekog kad su jaka osjećanja, moraš da se posveđaš. Mm -hmm. Ja imam i teoriju i u ljubavi i u poslu, ako se bar nekad ne posveđaš, jebo ti tu ljubavi i taj poslu. <laughs> Jel tako? Jeste tako. Kako Dobro, da? i to je bitno kako se svađaš na, na, na kraju dana. Naravno, da, tako da, da, eto, odgovor na tvoje pitanje, otkud odgovornost mm -hmm. je, uh, timovi su zaslužni. Mm -hmm. uh, porodični i poslovni. Da, ali tu ima nešto, ne znam, ja, ja što, što sam duže u ovom poslu, eh, imam oće i da, da, da neke stvari stvarno dolaze od vaspitanja. Koliko god mi sazdravamo kroz život i sve, da recimo me, ja imam ceo život taj ono glasić da se ne ob, o, ne osramotim. Tako je. Te, jer to je ono što je, ne znam, u mojoj porodici bilo bilo važno. Ne da. u onom sad, da kažem, prizemno smislu, šta će da kaže komšilu, da li si ovakav, nego to da ti ne osramotiš neke vrednosti. I sada da ti tu možeš i da pogrešiš i sve, ali tačno se zna kad se neko proda, kad se neko osramoti, celim, celim bićem, da. jer je nešto njegovo vrednostno i njegova odluka i kada proklizaš, jer život je pun ove, da. klizavica raznih i uvek imaš taj, taj neki glas koji ipak ono, dođe na svoje i onda te, onda te izvuče. Ti nisi mm. nekad ni svestan tog mm. glasa na nivou da kada radiš nešto svakodnevno i da ti je non stop tu kao kao neumo, ali imaš ga u sebi, ja ga imam jer sam e, tako vaspitan, sticam okolnosti to. da sam od malih nogu usmeren na neku širinu, dakle da. na na poštovanje, različitosti. Nikada se, tada 80-ika sam ja odrastao, još uvijek nisu bili izmišljeni homoseksualci, da se razumemo. <laughs> to je tek došlo kroz Stevena iz dinastije, znaš neke 83-e, yes, 84-e, da. to je došlo, ali... <laughs>

širinu u smislu muzike, kulture, filmova, predstava. Više puta sam pričao kako kako smo imali običaj da me najčešće mama, češće nego tata, uh, vodi u bioskop recimo jednom nedeljno, znaš. I onda se da. sećam se i dan danas vrlo sveže izbora filmova tih 80. Zamisli ti kao klinac imaš izbor filmova s, s mamom za ruku da gledaš Davitelj protiv davitelja u Kozari ili da gledaš uh, Cat People polaš Redera u u Odeonu, znaš, sa mm -hmm. nastajem Kinski. Znaš, kakvi su to filmovi dobri? Šta da, god da, da, da. odabereš nećeš pogrešiti. Da. A pritom, šta klinac od sedam godina može da doživi kad gleda davitelja ili ljudi mačke? Ja nisam mogla spavamo davitelja druga tema. Davida da, okay. da. Tako da, tako da ovaj, sam imao takvo, ali opet nisam ja za to kriv. To je stica srećnih okolnosti da su mi roditelji, da su nam roditelji i meni, mom starijem bratu, bili takvi. Cool roditelji. Neko se rodi u, u društvu roditelja budala, idiota, koji mu sađuju mržnju glavu. Naš, šiptari, Hrvati, idemo, to su naši neprijatelji, mislim. Znaš, novinari, znaš, n, n, i to izdajnici. Da ako dete od malih nogu ima to, a paralelno vidi šta mama i tata slušaju, šta mama i tata gledaju, zadruge parove, pa treba baš da se napregne ili ili da ima super okruženje u školi ili u kraju da bi se izdigao iz tog os osnovnog trovanja ja sam u osnovi imao zaražavanje dobrim tako da se trudim da to uh, ne pokvarim ovaj i da često pominjem i sam da sve kreće mora da kreće iz kućnog vaspitanja Da, to se baš vidi. Ta i se i se vidi, naša ekipa da. cela, Vina, su, su mnogo fini fini ljudi. Njuzovci i Sale, to su to su jedni pitomi ljudi, fini ljudi, dobri ljudi s kojima koji nikad te neće nešto uh, prevariti, divni ljudi s kojima bi se svako mogao odružiti. Tako da je iz tog okruženja finih ljudi koji ne misle zlo, dolazi ja mislim i naša fina emisija, fina u osnovi, mi često nismo fini. Mi često imamo poriv da uvredimo, da se ne razumemo onoga ko nas vređa. Da. Ali fini u osnovi. Da, ali vi često umete i da ismejete to plitko ismevanje, što ja iskreno mislim da kao pripadnica marginalizovane grupe žena, ovo je <laughs> što šalim stranu, ali umete to jako kvalitetno, da umete da ismejete jedan način razmišljanja koji je, koji je plitak i koji za humor prodaje nešto što je u stvari malicioznost da. ili neko prikriveno nasilništvo ili neki kompleks ili... Pa, sve, vi tu baš onako jako lepo umete, ožen, da se zahvalim u ime svih. Molim, pa Ono što koji nas privatno ne poodmose, nervira, to. eto i to umemo da uradimo. Da, da, to je to, ali to je sad što si rekao uh, ljudi koji da kažem su, su plemeniti i, i imaju tu neku plemenitu, kreativnu osnovu jer to vuku iz kuće, iz porodice. Koliko smo se mi smejali, ne znam, kada kada čujemo to na selima, kao gleda is kakve je neko kuće, s kim ćeš, ne znam, da se družiš mm. ili za koga ćeš da se venčaš, a to je zapravo mislim mi smo sada rekli isto to samo na, na nekom drugom obliku za neko drugo vreme, ali zapravo da to to neko vaspitanje je stvarno važno i mnogo je teško um, pobeći, uh pobeći od od otrovnog vaspitanja. I da. onda kada vidiš kakvi su programi i šta je ono što se dešava, šta je ono što je dominantno, što recimo ljudi gledaju dok im ide televizor. Mm. A, ove, što takođe vas pitava decu, ja, ja, se, ja se u tom kontekstu jako brinem. A sad znam da i ti imaš decu koji idu u školu i da je to onako strah svih roditelja koji se trude da u svojoj kući drže, drže stvari pod kontrolom i da promoviše neke dobre vrednosti, a onda neminuno će to dete da ode u svet i najići će na, na, na decu koja prosto nemaju tu vrstu mira. I to je onda jako komplikovano, ne znam, mislim, to je ono neču, o, čemu, o čemu ja recimo razmišljam poslednje, da. poslednje vreme dosta. Pa, pa, Kad nam se ti bablovi sudare. Znaš kako, ovaj, to je neminovno, ne može onda ti bude uh -huh. pod staklenim zvonom da. celog života, ali možeš da mu, da mu preneseš neke svoje vrednosti, ne da mu preneseš u smislu ti budi ovakav kao što sam ja, razmišljaj kao što ja razmišljam, voli no. stvari koje ja, ne, voli šta ti god hoćeš, ali hoću prosto da vidiš kakvi su mama i tata, mi o tome tako mislimo, a ti onda sada putuj igumane i misli kako hoćeš, ali sa saznanjem da ti mama i tata prosto gaje taj neki sistem vrednosti, a sad ka, ka šta će onda radi kad se sudari sa, sa, sa drugima, to već mora sam da se izbori sa tim i, i Prosto nisam od onih roditelja koji, koji bi tako nešto štitili dete u smislu da, da ga zaštitim od svih negativnih uticaja. Osnovu imaš, Snađi se. A ko je mene star štitio? Sam sam se probio kroz život. Yes. Uz, uz ovu osnovu lepog vaspitanja da. i dalje idi. Pa ko pa ne, ne možeš? Čeliči se malo. Jeste, to je nije zapravo... Dobro, ja možda imam, imamo dva dečaka pa mi je lakše da kažem ajde čeliči se. Drugačije, ja, ja sam želeo da imamo devojčicu, ali, ali nije, nije, nisam, nismo imali tehniku tu izrade. <laughs> Mislim, savjetovali su ljudi svašta, ali možda nije za tvoj podcast sad. to. <laughs> Dobro, to kad budeš gostom u nekom drugom podcastu, imam ja kolege koje to zanima, <laughs> <laughs> mogu da te preporučujem. Nemam broj telefona, ali mogu se potrudim da nabavim. Ajde, to su sve vrlo uski krugovi, može, to mm. da se, može to da se sredi da se završi. Ali to je u stvari je tačno što si rekao. Jer, jer što, što ti duže nekoga držiš u staklenu zvonu, posle će bolniji taj izlazak iz tog staklenog zvona da bude. Da. I mnogo je bezbolnije da, da se nekim stvarima naučiš u osnovnoj školi, nego da posle to doživiš na tržištu rada ili ne znam, kasnije u zrelim godinama, da, da uošte ne znaš gde se, gde se nalazi, što je nevino. No, mislim, svi vi živimo na istom svetu. I, to, I možda moguće da se recimo to sada sa tom velikom i polarizacijom, koja nije samo um, nešto što se dešava u Srbiji, mada je kod nas ekstremnije zbog toga što je i politička pa je tako velika, došlo do te neke vrednostne polarizacije pa smo se strašno podelili kao ljudi i da onda imamo tu neku potrebu da menjamo, da, da ceo svet bude kao naš mali, mali da. bubble da, da, to, da je to isto jedna vrsta opasnosti možda se i tu gubi plemenitost. Da, a ja, ja sad, mislim, mnogo se priča o tim podelama, a ja nisam, nisam baš siguran da, da te podele nisu, nisu ponekad i korisne. Jer uh -huh. kada vidim šta je na, na drugoj strani, onda mi je nekako i drago što sam u tom bablu koju si pomenula. Uh -huh. Znaš, uh, ako je druga opcija da se, da se uh, zdravo razmišljanje i, i širina i ljubav prema čoveku kom bo, god Bogu, Bogu se on molio i, i šta mu god piše u ličnoj karti, ako je to moje mišljenje, ako bi se to razvodnjelo, tim nekim ultimativnim spajanjem sa, sa drugomislićim ljudima zarad neke, evo sad smo svi jedinstveni, onda neću, brate, da razvodnjavam svoje vino. Onda mi je bolje da budem u svom bablu slično mišljenih ljudi, jer mi se ono mišljenje uopšte ne dopada i šta više, mislim da je grozno i mislim da je pogrešno i mislim da ste idioti ako tako vaspitavate vašu nevinu decu koju ćete napraviti monstrumima sličnim vama. Dakle, ne želim da se mešam. U kopaću se radije u rov sa ljudima sa kojima mi se sviđa da budem i uopšte ne osjećam, ne osjećam da, da gubim nešto što, što ne delim sa vama prostor razmišljanja, jer sam video kakvi ste. Vidim šta vam se sviđa, vidim koje su vaše vrednosti i ja mislim da je to zaista odvratno. Ne želim s vama da imam ništa. Možda sam ja radikalan, ali što sam stariji, sve sam odgovorni i sve sam radikalniji, što me ponekad i plaši. U kom smislu? Što bi se... U, u, smislu da ne pristajem na kompromise. <laughs> Dobro, pa ne, to je, to je jasno, ali... Znaš, nemam znaš vremena, sve manje... Znaš kako i došao si do toga, opipavao si sve te kompromise, da. vidio si da ne rade. Nisi od bio takav. Pa da, pa nisam bio takav, ali što sam stari sve, sve manje imam, imam vremena za kompromise zato što me sve više nervira. E, nije to ta neka druga strana, pa je, da je to sta, strana vlasti ili ova ili ona, ne. Pod, pod druga strana podrazumevam strana zla, da sve bazijano svedemo na dobro i zlo. Ako je dobro da ti voliš ljude kakvi god da su, a ne, a ne voliš zločince, zlikovce, čiji god da su, to je jedna strana. Mm -hmm. Druga strana je recimo relativizacija Druga strana je, a što ne pričaš o našim zločinima? Pa valjda ćeš prvo da počistiš u svojoj kući. Znaš? Da. Odakle džubre bacaš? Jel prvo bacaš džubre iz tvog stana ili gledaš šta ima kod komšinice ispod? Izvinite komšinice, jel imate džubre jer um, ima neki ljudi koji mi se žale što bacam svoje, prvo svoje džubre. Pa da bih u njih umolostivio, jel mogu ja prvo vaše džubre da izbacim i ako ga ja nisam napravio, da bih onda stekao pravo da bacim i svoje džubre. E pa evo vam ga na, moje džubre je moja stvar i za otuda su one optužbe, A šta? A pljujete samo naše mrzitelji, Srbi, autošovinisti, oni izdajnici, soroševci, ovi, oni. Dovde mi je više i nema minimum razumevanja za te idiote koji nas vrstavaju na, na police ljudi koji mrze sobstveni narod. Da. Pa ti mrziš sobstveni narod, ne ja. Ja kritikujem ono što mislim da nije dobro, da bi moja deca poželala da ostane, ostanu u zemlji koju najviše volim na svetu. Da, ali ja ja mislim da sam ja sada u toj recimo fazi uh, života kad već uh, nemam iluziju da su svi ljudi dobri, samo su neki zbunjeni. <gled> <laughs> nisu, da? nisu zbunjeni, zli su, stvarno. <laughs> <laughs> ne, ali ovi, ovaj, sad stvarno je veđa, sam mnogo puta preba, sam doživjela da mi prebaca i gosti, da sam idealista, ali stvarno, ajde sada ne govorimo o tim ek ekstremnim slučajima, da. ljudima koji su direktno otvoreno govor mržnje i tako dalje, ali da postoji ta tendencija da ti misliš, ma dobar je on ili dobra je ona, samo, ne znam, nije imala to sreće sa vaspitanjem, ali u stvari ima dobre namere, moralno je okej, okay, samo što nisi da, uh, ovaj, da tako ne treba, pa se krije, pa onda tako pokovi, onda jednom se zesneš, drugi put se zesneš, treći put se zesneš, četvrti put se ozbiljno zesneš i onda to tako polako. Jesi imao ti nekada tu, tu iluziju ili ba, su samo ima, ja, ne. doktore, ili do da mene? Ma ne, naravno, imao sam i ja milion situacija da što privatno, što poslovno nalazim opravdanje za ponašanje nekih ljudi uh -huh. ili, ili čak za ponašanje ljudi koje ne poznajem, nisam u ličnoj korelaciji sa njima, nego ih percipiram kroz njihove izjave i postupke. Dakle, nalazim opravdanje, pa morao je, pa čekaj, nalazim opravdanje. Ovaj, jedno sam gostovao u utisku nedelje, pa sam nalazio za opravdanje e, ljudi koji, koji moraju u tim malim mestima da ovaj glasaju uh -huh. kako im se nametne, da ne bi izgubili posao. I onda se koleginica, ja mislim, Oljana ljutila, kako imaš opravdanje, tu je bio i, tu je bio i uzbunjivač, da. znaš, Obradović. Da, da, da. I zaista u, u odnosu prema njemu je, je neljudski... E, Uh, Nalazi ti opravdanje za takav kukavičlog. Ali nisu svi hrabri kao Bradović. Da. I ja sam svestan da nisu svi hrabri kao Bradović. I zato imam razumevanje za te, pogotovo u malim sredinama, gde je lokalni šerif na vlasti, gde je lokalna policija njegova, gde su svi javn, javne službe. Ako ne uradiš ono što se od tebe dočekuje, uh, izgubit ćeš posao i šta ćeš? A imaš 50 godina i porodicu. I ne, ne samo i ti, nego i tvoja porodica Znaš? i svi. I od tuda da. ja kažem da ponekad imam razumevanja za ljudi koji moraju da glasaju, ono da slikaju kako im se nametne sigurne glasove i to. Nisu svi, nemaju svi privilegiju kao što mi imamo da rade ono što vole na mediju gde su sigurni i ušuškani. Mi smo ovde sigurni i ušuškani, trenutno bar. Da, okay. da, jesu, to sam. nije bilo sa našom uh, emisijom do pre nekoliko godina kad smo bili kao neki mohikanci na televiziji gde smo bili kao u rezervatu Samo mi smo glas slobode pre oko na pre nas Vučić posle nas Vučić. To je bilo za njih godinu dana ili par godina na BDS2. Zajeste da, i oko vas gledalci sa onako sabljama koji vas čuvaju tu i kao da nemu ne možete Naravno. ne možete da dakle, mi sve vreme da od početka. Radimo onako kako mislimo. Dakle svaka <laughs> tema ima naš stav. Nezavisno da li se naša televizija za za BDS2, da li je u rukama Deoničara ili je kasnije u rukama Kopernikusa ili smo ovde na Novoj United Media, dakle naša emisija je potpuno ista, ali u situaciji u kojoj smo u rezervatu, nije baš da se osjećaš ušruškano. Ne, znaš. to je ogroman pritisak. Ja nisam sigurna da li su ljudi svesni uh, kakav je to pritisak. Jer mi čak i ovde, ajde, mi ovde od svojih ljudi e, uh, imamo tu slobodu i poštovanje i osjećamo se ka, kao da je neke ekipe u kojoj smo dobro, ali ti si opet u nekoj vrsti rezervata, što se Srbije tiče. Opet da. si, o, opet Sraščić, nisam sigurno koliko su ljudi svesni koliki je to pritisak o, uopšte, a nisam sigurno, možda čak ni mi nismo svesni jer smo navikli na njega i kao počeli smo da, da ga otpisujemo. Ja definitivno da. nisam svesan uh, pritiska jer, jer uvek imam uh, taj, taj tim koji me štiti, znaš. Uh -huh. Imam taj tim gde se osjećam ušuškano i znam da, da radimo iskreno i dobro i istina je e, vrlo jako oružje znaš ono ti je kao neki oklop Uhu. prosto šta god da se dešava ti sve tebi je savest mirna jer sve vreme govoriš istinu ili Makar ono zašto ti veruješ da je istina. Svaka reč u našoj emisiji je ono što mi verujemo da je istinito. Nismo ništa slagali, nismo ništa svesno zaobišli pa možda ne bi trebalo pa ćemo reći ovako jer taktiziramo. Ne. Sve je istina ono što mi verujemo i onda praktično ne može ti niko ništa. Možda te ukine, možda te nema, ali, ali ne možeš da osjećaš grižu savesti iz koje, iz koje dolaze razne druge traume i opadanje kose i, i, i koža se ljušti i i one stvari ne možeš da radiš i, ta, i svašta, znaš. Ove. I postaneš debeo. Pogledajte mene, recimo, ja sam... Ti izgledaš isto kao pre 20 godina. Ja za svojih 45 godina, ja izgledam bolje nego sa 25 godina. Zato što... Zato što sad ide... sad ide teorija o pakovanju istine u male kreme, losioni i razno. I, e, pogledajte moju kožu, ne znam da li gledalci, slušalci podcasta, slušalci ne mogu da vidjeti. A gledalci mogu vidjeti moja koža koliko je lepa i glatka. Pogledajte moj volumen. Pogledajte, pogledajte ovo. Ja ne ja ne to jest to je sve zbog zbog istine i zbog uh, spoznaje da da nisam svoju savest i i svoju profesiju, koja mi je jako bitna, nisam ono što si ti pomenula, mm. uh, vaspitanje i i, i roditelje uh, zagovnao uh, uh, lažio. Dakle da. ne lažem. Trudim se da čak i privatno ne lažem, ponekad kad izmišljam to je druga stvar, to je, to je kreacija, to je nadogradnja, ali nisam u obavezi da lažem. Kad smo se vozili, rekao sam ti da mi je teško palo dvo, dvočasovno gledanje intervjua Dijane Hrkalović, jer ja sam video ženu koja dva sata mora da govori neistinu, da bi sebe sačuvala, da bi se dodvorila nekome ko bi mogao da je sačuva. Dakle, dva sata govoriti ono što moraš da govoriš je jako naporno. Ja patim zbog nje jer vidim da da, da, da nije da. lako to da se na licu facijalno ne primeti očigledna laž ja zamišljam onda na sebe transponujem. Kako bi bilo meni da moram ne dva sata, nego 20 minuta da govorim laž i da to neko snima? Meni bi se sve videlo. Meni žena, još dok mu se zba, zabavili, sve videla. <laughs> da, ali to... Mada nisam je baš mnogo lagao. <laughs> Jer večeras ne bi bio ovde danas sa tobom da jesam. <laughs> neka, neka. Uh, ali i to je isto jako tačno. Ja, recimo, neki novinari moje generacije uh, koji su odebrali neke drugačije puteve, čak, su, čak i ovi ovaj koji su mlađi od mene. Sad to se možda na, na TV-u ne vidi ili, ili gledalci to ne vide, ali ja znam strašno mnogo ljudi koji su tako, se opredelili su se za taj neki bogatiji, raskošni život, gde će oni da prilagode svoje stavove, svoja pitanja, svoj način razmišljanja ne, o onome što, ne znam, oni smatraju da, da tako treba, ali malo po malo pola njih ne može nedelju mojutru da se probudi bez patronažne sestre i infuzije, znači to su ljudi koji su počeli da žive nekim životima koji su duboko anestezirani, malo ne. Ti odeš totalno u neku krajnost i ta, ta priča da kao, ma nema veze, Ove, ima veze to, zato što si rekao, vidi kako mi je sjajna koža, to, to je mnogo. Se, <laughs> da je to, je mnogo važno. <laughs> da, to, to sad kao koža na stranu, ali uh, vidi se. Mislim, kada nekoga poznaješ tipa 15 godina, ti vidiš da, on je, da, da nije dobro skitiš da ozbiljno nije dobro. Mislim, i da, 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 da je sve lošije, iako je možda, ne znam, se bogatiji ili kao delo je sve više. Ali super. ja ne bih Miljana imao ništa protiv da sam mm. sve bogatiji i da sam, da sam brutalno, bezobrazno bogat, a da, a da ostanem istinit. On ne bih viš... imao ništa protiv. Mm. Ali često ne ide, nekako nije, nije upareno. Nije upareno ovaj, to ovaj, bogaćenje sa, sa govorenjem istine. Uh, ja se ne žalim u smislu, sasvim uh, solidno živimo, ali, ali uh, ovo što si pomeralo me podsjetilo na tu crvenu i plavu matriks pilulu da, da. za koju odabereš, kojim ćeš putem krenuti. Nije da ja sam im ikad, ikad situaciju biram, pa sad neko mi da crvenu pilulu, evo ti kao zgutaj ovu pilulicu i kao radit ćeš ono što ti mi kažemo, a ćeš biti basnostvano bogat. Nisam bio u takvoj situaciji da sam bio, možda bi i uzo nego niko mi nije ponudio. Niko nije to da shvate plan. gledalci kao poziv, nego prosto kažem. I, I otuda iz te uloge nekoga ko nije ni bio u situaciji da se zagovna, ja možda i nemam moralno pravo toliko da kritikujem one koji jesu to uradili. Ali imam, imam pravo da kao gledalac i kao zaljubljenik u ovu profesiju uočavam tu vrstu izdajstva i da me nervira. I da me nervira. Ali ja mislim da su na nivou statističke greške ljudi koji su stvarno dobili tu jednu pilulu. E, kao evo ti sad i od sutra ćeš biti ne znam... PR policije <laughs> ili tako nešto. I ne guta se tu pilula, tu se druge stvari gutaju. A, ja mislim da se to dešava pomalo. Malo pa malo. Da, da to nije nešto što se desi odmah, da ti jednog jutra se probudiš i kažeš, e, više nećemo da se zafrkavamo, mm. nego ćemo da radimo po nekoj šemi i bit ćemo na kraju godine dobri toliko i toliko, za pet godina ostvarit ćemo profit toliki i toliki, kupit ćemo kuću tamo, onda ćemo tu kuću da preprodamo. Znači, niko ne razmišlja da. na taj način, nego ti dođe jedan dan i kaže, izbaci kesiću Pa ti onda do, dođe sutra i kaže ubaci ovo. I onda tako. Sve malo po malo, malo po malo i onda posle pet godina pogledaš svoju emisiju od pet godina i ne prepoznaš ni emisiju, ni sebe. Da. <laughs> <laughs> Bio je i u početku naša emisija. slučaj. Bili smo mlada emisija tek 2013. Možda se dešava 2014. Posledno 7-8 epizoda. Vrlo brzo smo mi stekli famu u e, videovi šta rade. Da, su ste bili cari, vi uvek ste bili cari. I ovaj, i nekako <laughs> u tim početcima nam je jedna od glavnih žrtava bio uh, Nebuša Stefanović. Nekako ne moguće. Nekako se mogući. on, jeste, jeste, tad, Stefanović je bio tad glavni ovaj, mezimac i tako dalje. Tek je posle došao u Uoli i sve, ali Stefanović nam je bio nekako glavni sidekick. Aha. I onda sam imao situaciju da jedan ovaj poznanik moj, poznanik zaista, me zvao da se nešto vidimo i u kafiću je rekao nešto poslovno, možda ima ga tezgu nešto. I kaže, pa, znaš kako, nije meni to niko rekao, ali da li bi ste mogli malo da zaobićete Nebošu Stefanovića? Da, u smislu da ga u emisiji, Nebojša je vrlo on je vada radio kod njega ili tako nešto, u kabinetu, šta li. Vrlo ambiciozan i malo mu to ruši njegov imidž i tako, jer smo ga mi presveli kao, kao budalo, znaš. Ima one, one, one vežbe radio lupo, onom rukom u gumu i svašta. A sva dobro, i možda radio. i on osetlji, vidiš da ta ekipa Na, mu vrlo osetlja. Ali, ali to je, to je jedini, jedina situacija kada je neko pokušao nešto iz okola, kao da malo ga zaobiđemo. Ja rekao, kako da zaobiđemo, znaš, i čak i ja da hoću da zaobiđem, ne, neću ovi moji, to aš daje. Meni kad je godi nešto, ja prebacim nove. Kao, znaš, ispadem ja dobar policajac. Evo, ja ću da zaobiđam Stefanovića, ali neću ovi, oni mene teraju. da, nije da ja mogu sam da, kontrolišem da. stvari koje izgovaram u programu. Tako program. da, vrlo brzo smo se mi pokazali kao, kao neka, neka ekipa s kojom nema baš mnogo kompromisa, ni tih sad kao mogućnosti da nešto sad se na nas da, utiče. Da. Tako da smo ostavljeni, eto, kao indijanci u rezervatu. A mislim da kad je, kad je društvo ovako korumpirano i u svim tim nemoralnim kombinacijama, varijantama, poslovnim, privatnim i tako dalje, da mi svi živimo u tim nekim iluzijama da će ljudi da ti skaču za vrat, da ti nude ogromne pare, da će da te ucenju, a zapravo ti imaš strašno mnogo ljudi koji se utrkuju za tu poziciju da budu pritiskani, da imaju neku korist od toga i da ti uopšte ne moraš da imaš toliko toliko posla sa njima zvanično, da ti nemaš svakodnevne pritiske tog tipa. Znači sad kada si otišao uh, sa sa televizije na kojoj je bilo malo verovatno problematičnije, uh, da to uopšte ne funkcioniše tako, da je to jedna trka pacova taj korumpirani sistem. I mislim da to je verovatno važi u svim, u svim profesijama. nismo da. mediji. To je ma naravno, ma naravno. Ti ako hoćeš da budeš korumpirani direktor javnog preduzeća i tako ti moraš se laktaš da budeš uh, od poverenja tim likovima koji prave šeme. Da to nije nešto što će sada neko da te, da te juri za to. Da, da je to u tom svetu kao neka glavna nagrada. zato što su oni svi deformisani. Što mi ne bismo mogli da živimo tako. To je verovatno da. neka druga tema. Ma naravno, to je u svim oblastima mm. jedino što nas verovatno viš se ovo što je koje što je, što je da. vezano za za medije jer jer nam vređaš nam naš leba bre ne. I da ja jeste i ono gaze na baštu i lome na bagrenje a i vidljivo je, a i vidljivo je zato što mislim da je onako nekako je sramota zato što kada našu profesiju uništavaju ceo, ceo svet gleda kad da. se u EPS-u dešava nek neka, neka glupost i tako da oni baš moraju da naprave mnogo veliku glupost da bi to izašlo u javnost. Mm. Onako nekako bruka ostane u kući. A ova naša bruka nikad ne ostane u kući. To onako što je veća bruka to više ljudi vidi. Možda je zbog toga ove, tako... Pa to je, to ti... je mislim da si opisala, opisala pa si poslovnu politiku televizije PING. Što je veća bruka više ljudi vidi. Super! <laughs> <laughs> pogledajte naše brojke! <laughs> da, pogledajte naše brojke koje i čak ni one nisu toliko, ja mislim, više ove, da, da, da. ekstremne kao što su, kao što su bile, ali oni se ipak hvale brojkama, mislim. Mm. Što bi baš bilo čudno, ja, uopšte, ko, bi, ko bi očekivao od njih da friziraju brojke ili bilo šta da izvrću činjenicu. Ja ne sumnjam uopšte da, da puno ljudi gleda te sadržaje, prosto mm. vidimo za koga ljudi glasaju, koje su najgledanije serije, reality programi, to je činjenica da, da ljudi vole i gledaju, ali, ali prosto to, to nije moj svet i mene to ne zanima. Ja imam razumevanje i za te ljude, znaš, koji, koji gledaju parove i zadrugu. Ali ima mi teoriju zašto to rade. Zato što ih čini uh, srećnim, u smislu uh, ja gledam ove na televiziji koji su gori od mene. Da. A pritom su na televiziji. A biti na televiziji znači uspeli su u nečemu. Pa ako je ovaj uspeo, a vidim da je gori, vidim da je mu je da ima manji fond reče od mene, da je gluplji često i ružni od mene. Pa možda i za mene malog ima nade. Mislim da je to jedna uteha za, za prosečnog građanina i to mu se namenski daje. Evo ti, evo, pljup, gledaj to i ćuti. da, jeste. I, to oni stalno, stalno se zaboravljaju ta činjenica da ljudi gledaju različite sadržaje e, ove, iz različitih razloga. Da neke ljudi, da, da neke autore prosto volimo da gledamo zato što volimo autore. Neke volimo da gledamo zato što je korisno. Zato što imamo neku konkretnu korist, informaciju, znanje, šta god zabavu i tako dalje, a neke prosto volimo da mrzimo ka ljudi prosto gledaju neke sadržaje zato što jeste, uživaju jeste. u tome da ih mrze. Jeste. I to što je neki sadržaj najgledaniji uopšte ne znači da je najvoljeniji. Naravno. <laughs> Sigurno ne znači da da je najpoštovaniji, to je tek totalno druga druga kategorija. I tu se vraćamo na taj na na, na tvoju izjavu sa početka da stano razmišljaš o tome šta je ono što će ostati iza da. tebe. O kad si počeo da razmišljaš o tome? Pa počeo sam da razmišljam uglavnom uh, u, u toku ove emisije sad 24 minuta koju radimo već 10 godina, uh -huh. um, počeo sam da razmišljam o tome jer sam uh, kad sam shvatio uh, značaj te emisije za, za veliki broj običnih ljudi, porodičnih ljudi koji ki ritualno gledaju našu emisiju kada sam počeo da dobijam kad su mi slali slike i danas šalju slike dece koje gledaju našu emisiju kada mm. mi uvaljuju decu da, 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 se, da se slikam sa decom znači to je nešto što što već 10 godina traje i nikako da prestane i ja sam svestan tog značaja uh, koji ne može da se meri može da se meri i brojkama ali brojke su banalizovanja puko banalizovanje onoga što što je zapravo pravi značaj naše emisije, a to je to je jedna doza Um, spozna da još neko razmišlja kao ja, nisam lud. Ako, ako jesam lud, još je neko lud kao ja. <laughs> e, to je, to je ovaj, značaj i onda kad shvatiš šta praviš i kako imaš zapravo, kakvu drgocenost imaš koju radiš sa ljudima ko, ko koji su ti postali mnogo više od kolega, prijatelji i, i, i braća, malo ne, onda uh, dolazi spoznaje da to nikako ne želiš da, da, da zaprljaš, Jer ako to zaprljaš, zaprljo si i sebe. Tako da je još odavno ovo, ovo što mi radimo nadraslo nas kao ja. Zorana, Viktora, Grafu, Marka, Saleta. Znaš, to je nešto što, što, što će ostati mnogo i posle nas i onda je to ta odgovornost da ne želiš taj svoj opus magnum da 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 zaprljaš nego da jednog dana kad se završi da to bude triumfalni kraj jedan paket nečega što će ostati verovatno u mojoj karijeri a možda i u karijeri mojih kolega najznačajnije delo ja se radujem sledećoj emisiji, ja se radujem sledećim eksperimentima i jedva čekam da dođu Uhu. i da se ostvari ta moja vekovna želja o putopisnim emisijama po svetu Ovo, jednog dana nekada možda o, o igranom filmu, o seriji, o svim tim stvarima koje želim da radim, ali istovremeno sam svestan da, da će ovo ostati verovatno nešto najprepoznatljivije. Tako da odgovornost je prema naših 24 minuta i prema našoj šolji. Jeste, i, i stvarno je misija postala antologijska na neki način. Isto kao što je utisak nedelje u jednom trenutku postao ogledalo način na koji se osjećak kritička javnost u Srbiji. Prosto kakav ti je utisak nedelje, takva ti je i demokratija. Ti tačno možeš na osnovu utiska nedelje da odlaš dve, tri epizode i da proceniš u kom se političkom trenutku država nalazi nepogrešivo. Da. I da ih sada uporediš utisak nedelje je sada, od pre 10-15 godina, od pre 20 godina, to se tačno i jasno vidi pošto je prosto emisija na taj način se zaživala, saživala, ali isto i sa tvojom emisijom. Ja sam skoro gledala neke tvoje epizode na youtube YouTubeu. Jedno slago kako YouTube krene da vozi, da, da. pa te odvuče na ovaj neku stranu levu i samo vidimo u jednom trenutku tema Vazduplohov. Znači, da. To je 2014, ne znam, 16. da. Recimo 16. Recimo, da. da. Sad od ove korone sam strašno izgubila. <laughs> ovaj osjećaj za za godine. I kao jedan prilog, drugi prilog, treći prilog, te stvari koje ti si u tom trenutku ozbiljno šokiran činjenicom da da neko ne ume da izgovori razduhoplov da. i i ja se sećam te misije i ja sam bila smit znači nama je to bilo kao imali gore <laughs> kao imali većeg dna od ovoga posle toga su došli Jovanjica, krušik, ubistva, odsečene glave, da. mislim da. taj vazduplohov je bio uh, dečija igra program za decu, ovaj hajde da. da se malo našalimo i, i tačno tačno ti u stvari shvatiš možda stvarno nije loše pogledati tako uh, 24 minuta od pre e uh, 3 godine, potpre 6 godina i onda vidite da. čemu smo se mi šokirali mm. tada. Da. A našto smo oguglali sada? Da, pa ja Pa često su te neke naše emisije od od pre 7, 8, 10 godina mnogo benignije uh, od ovih današnjih. Da, uh, da. Ove su mnogo gorče. Eto taj Vazduplohov Dabić da, da, da. je kasnije imao tu ovaj taj slučaj na ovoj rampi Doljevac, je l' tako, gdje fale ona čuvena 2 minuta i to uopšte više nije smešno. Ni taj vazduhoplov više nije smešan. Znaš, ti shvatiš da taj neki klovan ovaj poslušnik Uh, eh, vazduplohovac, kao i nebrojeno mnogo raznih jutki sličnih njemu, su zaštićeni, štiti ih glavni, ovaj, tako da ovaj, i takav slučaj može da, može da pojede mrak, tih dva minuta kamere nikada nije viđeno Ne. Šef je to video, rekao je da je to ovaj, jako šokantan snimak, porodica ko želi u svakom trenutku možda dođe kod njega, valjda u predsjedništvu da pogleda snimak, a tužilaštvo nikada nije došlo do tog snimka. Ne. Tako da, eto, ne znam koliko je i dalje smešan vazduplohov tako da, te informacije, ali... E, uh, emisije su nam često gorče nego što bih ja želeo, ali one su samo manifestacija realnosti. Nisam kriv majke mi. <laughs> ne, stvarno jesu i stvarno su uh, zaista kao, uh, kao dnevnik naše realnosti i može da bude koliko god da se mi svi gledamo 24 minuta iz nedelje u nedelju pratimo dnevne aktuelnosti jer ta emisija ima i ozbiljno terapeutsko dej, dejstvo. Naša politička stvarnost je veoma uznemirujuća. Bila yes. uznemirujuća i pre korone i pre rata u Ukrajini. Mm. a sada baš onako ekstremno. E, I onda je stvarno mnogo lakše stvariti sve to što ti se dešava e, na taj jedan način. I mislim da sad ja nisam, da, nisam ti rekla sada da ništa novo, da ste vi već duže vreme svesni činjenice da mnogim ljudima pomažete Da, da se psihološki nose sa, sa jednom stvarnošću koja je veoma izazovna, blago, blago rečeno. Svesti mm -hmm. smo toga i zato smo odgovorni prema tim ljudima mm -hmm. i prema emisiji, ali ali ima i ljudi koji nas ne vole i koji nas gledaju, to su ovi što si malo pre pomenula, uh, vole da ih nešto nervira. Da, da. Oni posvećeno gledaju našu emisiju i komentarišu. Čekaju da pomeneš ja, Treberenice. Ja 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 primećujem te ljude, ali su mi i oni dragi. Znaš, jer on gleda, on je gledalac, spada u ove naše gledaoce, a vidim da ga nerviram strašno. I i nikad nisam došao u situaciju da ga pitam, a što gledaš kad te nerviram? Ne. Poštojem njega kao gledalca. Makar, makar te nervirao, ti nas gledaj. Da. Ove, I ništa, evo kako prigodimo ovu kafu kraju. Nadam se da, da ti je bilo prijatno. Kako se ti odmaraš od ove stvarnosti naše političke? Odmaram se tako što, što kad završimo emisiju ja se isključim, <laughs> ne odgovaram na pitanja novinara, nemam mišljenje. Ja kažem ne, nemam mišljenje, a pogotovo sada kad završimo posljednju epizodu, ja, ja imam tu privilegiju da nemam mišljenje tamo do septembra. Volim da nema mišljenje o politici, a da ima mišljenje o filmovima, serijama, knjigama, stripovima, pogotovo i us, o, o, o vinima, o, o morskim obalama i o suštini života, o filozofiji, o univerzumu i imali boga ili nema. O tome volim da imam mišljenje, kad nema mišljenje o ovim dosadnim našim svakodnevnim temama. To je divno i to je divna preporuka. E, mislim da da nam svima fali da da počnemo da vežbamo to nemanje mišljenja o politici, da. a imanje mišljenja o ovim drugim stvarima. Mislim da nema boljeg, boljeg saveta i za leto i za proleće, jesen, zimu, sva godišnja I, doba. I još jedan savet, govorite istinu, dobro radi koži, pogledajte moju. Da, savršeno. Zvuči šašavo, ali njemu se ali koža sija, znači više nema moja, <laughs> bukvalno počinje. A nisam se još čak ni na uljo. Dobro, a malo si pocrneo, nije, nije, nisi fe, malo si, malo si dobio vojcu, to ti nije, to je o, svaka čast. Hvala ti mnogo, nadam se da se vidimo ponovo. A, hvala i vama na, na vremenoj pažnji, sam je danas ovde razgovarao Zoran Kesić, čuli ste ga. Birajte o čemu ćete imati mišljenje, dolazi lepo vreme, možda i vreme za neke lepe misli. A mi smo tu i sledećeg poneljka na Nova RS u 16.00. Prijetno!